istina prestaje u onom delu kada je rekao da mu Velja nije udario šamar i da mu nije tada rekao da se te stvari u stvari nisu dogodile, te stvari su se dogodile i to je način na koji je on počeo da plaća i reket. A, brate, Velja Nevolja mi lupio šamar i ja sam tad krenuo da plaćam reket. Šta je ova glupost, molim vas? Kako ovaj zaštićeni svjedok to može da zna? I da li stvarno neko misli da je priča sa Veljom Nevoljom ovoliko bizarna i ovoliko glupa? Molim vas, šta je došao? Znate onu priču kao, Velja Nevolja mi je došao, lupio mi je šamar, kao i rekao kao jel ti treba zaštita i kako se zove, lupio mi je šamar i ne, ti treba zaštita, ja sam rekao ne treba mi zaštita i on mi je lupio šamar i rekao vidiš da ti treba. Jel verujete u te priče? Molim vas, brate, šta je bre ovo? Ovo je dete smišljalo ovaj dokumentarac. I, neću ništa da... Ali, znači, dolazi vozač po mene... Što ne zarađuje se, a? Ne, slušajte ovako, Velja Nevolja je doveo filmsku ekipu da me snima, kako me gepekuju, razumete? On je doveo onog što drži mikrofon, bio je tu, dolazim ja ovde, razumete, i pitam se kao, jebote, šta će onaj lik što drži mikrofon, šta će kamera ona velika, brate, da snima, brate, šta se dešava? I kad ono lik, brate, šamarčina je gepek, pa ko će ti poveruje ovo, masnokosi? Čekaj, više kadrova, mi imamo više kadrova mog gepekovanja, jel moguće ovo? Ovo sam ja, pazi sad ovo, evo mene, ja ulazim u priču. Po mene... Gle ovo baka prase, gle baku prase, tamo, ćelavi baka prase, Velja Nevolja, producent, kaže, slušaj, malo se pomeri ovde, da bude, bože, sad čuj. Gde si youtuber? Gde si youtuber? Čekaj, ovo je Pink snimio. Oni su, bre, ovo je rekreacija događaja. Rekreacija događaja,